Dobro, a sada krenemo na ovu temu koja je najavljena. Ja bih želio da vam ispričam jedan događaj koji se odigrao u Luci. Dakle, jedan mlad čovjek bio je bez posla i za mladog čovjeka kada nema posla je veliki problem. Jednoga dana dok je tako došao u grad i malo je šetao, u jednom momentu je zastao pokraj jednog oglasa. Na oglasu se tražio telegrafista za jedan prekookeanski brod. Kakav je to bio izazov za njega? On je baš bio telegrafista, to je bio dobro plaćeni posao i pomisli kada bi ja to dobio bilo bi super. I odlučio je da ode do luke, do kapetanije, da pokuša i on da se javi na taj konkurs, iako nije znao, nije se ni pripremao. I kada je došao do čekaonice, vidio je mnogo ljudi koji su već pre njega stigli i svako od njih se nadao da će dobiti posao, ali je bio potreban samo jedan čovjek. I kad je ušao unutra, stao je pokraj vrata, malo je posmatrao te ljude koji su časkali između sebe, pričali, čekali su trenutak kada će ih kapetan pozvati, da li će im dati neki test ili već šta. I ovaj mladić onako stojeći gledao, u jednom momentu on je zastao i krenuo je pravo prema vratima kapetana. Ušao je unutra, dok su ostali počeli da dobacuju. Znate kako ono kad neko zadnji dođe, hoće da uđe prvi. Ali on nije se obazirao na primjedbe, ušao je unutra. Zadržao se nekih 10 minuta. Izišao je iz kapetanove kancelarije, nasmijan i rekao: ljudi, ja sam dobio posao. Svi su bili iznenađeni. Kako si ti dobio posao da kapetan nije nikog od nas pozvao da vidi naše sposobnosti? A na kraju krajeva ti si ušao preko reda, jel? A on njima kaže: a kako vas nije pozvao? Da li ste vi čuli iz kancelarije kapetana poziv? Ko čuje ovaj poziv neka uđe unutra? I ja sam ušao. Kapetanu je bio potreban čovjek koji ima uho, koji prati, koji sluša, a ne onaj koji samo priča. Koji ja. Ako imamo danas otvoreno uho, da čujemo poruku, možda baš ova večerašnja tematika koja će biti može promijeniti vaš život i doneti vam upravo ono što vam nedostaje. Mir. Mir u duši. Svi se mi danas nalazimo pod velikim stresom. Govorili smo prvo večer kako doći do mira. Ali postoji jedan iskonski, jedan stari lek koji je Bog nama dao da bismo doživjeli bukvalno opuštenje od svakoga stresa i svega što nas pritiska. Hajde da krenemo redom. Ja bih želeo da vam kroz ovu priču koja govori ovdje o jednoj ženi koju možete sresti u mnogim gradovima. Ona putuje, ide stalno negdje, uvijek nešto radi, a u stvari nigdje ne ide i ništa ne radi. I jednom prilikom ja sam u Banja Luci svakodnevno posmatrao jednog čovjeka koji je uvijek išao pokraj moje kuće noseći nekoliko keca oko sebe, imao je štap gdje je bio stariji i onda se podupirao s tim štapom. I nekako gledajući tog čovjeka bilo mi jako žao. Gledao sam njegovo lice. I onda sam pitao komšinicu: ko je ovaj čovjek? Ona je onako iznenađeno me pitala: zar ti ne znaš ko je on? Ja kaže: ne. Posmatram ga stvarno dugo, mjesecima i nekako mi ga je žao. Ona meni kaže: taj čovjek je bio jedan od najboljih profesora na mašinskom fakultetu. I ja sam bio iznenađen. Pitam: šta se dogodilo? Ona kaže: psihički pukao. On godinama tako sada jednostavno samo ide, neke kese nosi. Kaže: to je sve što ima u tim kesama. I on to vuče svuda sa sobom. Svakoga dana. Ide negdje, a nigde ne ide. Ali i ona i on imaju čežnju za domom. I oni žele da imaju neki svoj mir. Ali nažalost, to su ljudi koji su obično odbačeni, kao što ovdje kaže, oni uvijek negdje putuju, a nikad ne stižu do svoga cilja. Nažalost, često ih možete vidjeti kako prevrću tražeći hranu na kontejnerima i tako dalje. To je jedna žalosna slika koja se može sresti svuda. A onda postavljam jedno pitanje sebi i vama. Zar mi stalno ne putujemo? Da li mi tražimo također neki svoj cilj? Ili imamo jasan cilj kuda putujemo?
na ovoj zemlji ima jedna pesma koja kaže ja sam samo putnik, došljak, gost. I mogu reći da se ja bukvalno tako i osjećam. Bog je upravo stvorio jedno mjesto gdje bismo mi mogli da nađemo utočište. Mjesto mira. Mjesto gdje ćemo doživjeti njegov blagoslov, njegov mir. Koje je to mjesto našeg pripadanja u vrijeme velikih stresova i napetosti koje prolazimo? Bog nam je u otkrivenju poslao 3 posljednje poruke preko anđela. 3 posljednje poruke koje je Bog uputio stanovnicima ove zemlje. I to je zadnje. Iza toga više nema nikakve Božje opomene. I mi živimo u vremenu kada se te 3 vesti, upotrebljena reč, da anđel nosi vest, grčka reč, hoangelos, u stvari označava vesnika. Oni koji su prihvatili Božje evanđelje su vesnici posljednjih dana i Biblija ih zato naziva anđelom. Ja bih želeo da večeras čujemo prvu vest. Dakle, Otkrivenje 14.6 kaže, vidi drugog anđela gdje leti posred neba koji imaše večno evanđelje. Šta znači reći evanđelje? Radosna vest. O čemu? Dobio si glavnu nagradu na Lutriji. Ne, radosna vest o večnom životu. Večno evanđelje da objavi onima koji žive na zemlji, svakom plemenu, jeziku, kolenu i narodu. Dakle, Bog želi da njegova vest evanđelja, ta radosna vest o spasenju, dođe do svakoga čovjeka, svakoga kolena, svakoga naroda i svakoga jezika. I evo, prva vest od te 3 glasi ovako. Govorače velikim glasom, bojte se Boga, podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova. I poklonite se onome koji stvorio nebo, zemlju, more i izvore vodene. Prva vest ukazuje na jedan određeni trenutak, na nebu se nešto događa i mi ćemo jedna večer posvetiti tome. I kada se spomene sud, mi se naježimo. Ali želim da vam kažem da će to biti dobra vest. Dobra vest. Možda je uvijek gledati ili slušati u negativnosti, jer ja vam želim reći da će to biti dobra vest. Dakle, i poziv, poklonite se onome koji je stvorio nebo, zemlju, more i izvore vodene. Prva vest želi da nas podsjeti na onoga koji je sve stvorio. Njemu da damo slavu. Njega da obožavamo. Dakle, zašto slaviti Boga? Koji je razlog? Evo ga odgovor Otkrivenje, 4. poglavlje 11. stih kaže ovako. Dostojan si, Gospode, da primiš slavu i čast i silu, jer si ti sazdao sve i po volji tvojoj jest i stvoreno. Bog je sve sazdao. On je sve stvorio. Nema evolucije. To je bila najveća zabluda koju smo mi učili u školi. Evolucija. A znate da je Charles Darwin, u stvari to je teorija Kanta i Laplace koju je on nastavio, i on je u svojoj prvoj knjizi Poreklo vrste u jednoj rečenici ipak na kraju knjige napisao, ali Bog je taj koji stoji iza svega toga. Samo što to poslije izbačeno. Nikada nisu pronađene nikakve karike koje povezuju tu teoriju evolucije, ne mogu ni biti pronađene jer je Bog sve stvorio. Bog je stvoritelj. Zato nas i Biblija poziva njemu da damo slavu i čast, jer je on stvoritelj. On je sazdao ovu zemlju. To je delo njegovih ruku. I zato želim da se vratimo i da pogledamo šta kaže Biblija u Kološanima 1.16. Jer kroz njega, kroz koga? Kroz Isusa Hrista bi sazdano sve što na nebu, sve što na zemlji, sve što se vidi, što se ne vidi, sve je on sazdao. On je to načinio. Koji je znak njegovog stvaralačkog autoriteta? Da li on ostavio negdje znak da mi to možemo prepoznati, negdje po čemu će se znati? Da li je Bog dao neko mjesto uteke ako me on stvorio? Da li me on zaboravio? Da li on ima rješenje za mene? Moj otac koji brine o meni, on uvijek traži rješenje za svaku moju potrebu. Njemu nije svejedno da li ja idem pocepan, gladan, gol. On se brine. Ako se zemaljski otac brine o svom djetetu, ja vas pitam, hoće li Bog koji nas se stvorio brinuti o nama? Ili mu je svejedno što se događa?
Nije mu svejedno. Apsolutno mu nije svejedno. I naravno, njemu je teško kada vidi kroz čega mi prolazimo. Da li nam je Bog u 10 zapovesti koje govore o stvoritelju spomenuo čak možda i neko mjesto koje će biti mjesto uteke od stresa? Da li nam je on možda čak u jednoj zapovesti dao tako nešto? Hajde da pogledamo 4. zapovest u redu. Ona je zapisana u 2. knjizi Mojsijevoj 20. poglavlju od 8. do 11. stiha. A tekst 4. zapovesti kaže ovako. Sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi. Dakle, Bog želi da budemo vrijedni. 6 dana radi. A 7. i svrši sve poslove svoje. A 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Tada nemoj raditi ni jednoga posla. Ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoje, ni živinče tvoje, ni stranac koji je među vratima tvojim. Jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i što god u njima. A u 7. dan počinu. Zato je blagoslovio Gospod dan od odmora i posvetio ga. Bog želi da mi budemo vredni. 6 dana radi. Tako kaže zapovest. A 7. dan Bog želi da mi odmorimo, jer toga dana On želi da bude sa nama. Toga dana On ima posebne blagoslove koje nam želi dati. On je nešto posebno pripremio za nas. Znači šta? Ja sam završio prvo zanat za automehaničara. I naučio sam jednu stvar kada je u pitanju motoristike. Vi ne možete da vozite pod punim gazom. Non stop. Morate u jednom momentu da papučicu sklonite sa gasa da bi stublina dobila ulje, osveženje. Inače će se brzo pregreti. Ma ne može čovjek da živi stalno da radi, njemu je potreban odmor. A neko će reći, Bog mi dao noć. Ma jeste. Tačno. Ali više od toga, Bog želi da ima zajednicu s vama. Ne znam, da li se sjećate možda, vi koji ste stari kad ste bili mladi djeca, kad ste nešto dobili. Ja ne mogu nikad zaboraviti kad sam dobio nešto, pa, da budemo iskreni danas, kada kupite nešto što želite, vi uvijek odvojite vreme malo da se bakćete s tim, to bi mi dosadi naravno. A Bog je odvojio vreme, On želi biti sa nama i želi nam dati nebeski blagoslov. I zato je zakazao jedan dan sastanak sa nama. Odmor. To je zapisao na kamenoj ploči. Sjećaj se danas subotnog. Tako u našem prevodu, ja ne znam kako u makedonskom prevodu glasi, u prevodu kojega ja imam kaže sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Ta reč, odmor je jevrejska reč šabat. Šabat znači odmor. Ali znači u isto vrijeme i subota. Subotni odmor. Ta reč se koristi kada su u pitanju i praznici. Da li to recimo bio praznik Paske, Truba, Senica, nije bitno. Šabat. To je bio odmor. Ali postoji sedmični odmor. I Bog kaže 6 dana radi, a 7. dan odmor. Ali ono što najčešće ja čujem, to je za Jevreje. Tako. To ne važi za nas. Baš mi nešto nije logično. Da li Bog onda samo voli Jevreje, a sve druge baš i ne. Hajde da večeras malo prođemo kroz sve ovo da dobijemo odgovor na ovo pitanje. U Marku Isus je rekao ovako, 2.27 zapis. Subota je načinjena Jevrejina radi. Ne, čovjeka radi. Čovjeka radi. Zatim, kada pogledamo samo stvaranje, kada se vratimo na sami početak, hajde da malo pogledamo stvaranje. U početku, kada je Bog stvorio našu zemlju, pokušajte da zamislite kako je ona bila. Bio je mrak. Planeta Zemlja je stvorena, piše ovako, Bešit bara Elohim. U početku stvori Bog. Početak. On nema određeni vremenski period. Ja kažem, to je bilo 5 godinu, 2, 5, 10, 50 ili 1000 godina. Planeta kao planeta je stvorena u početku. Bez određenog vremena. A onda pre 6000 godina Bog odlučuje da stvara život na ovoj planeti. Ona je postojala kao planeta. Na njoj bio je mrak i Bog prvoga dana rekao bude svetlost.
Ne sunčeva svetlost, ali je bila nebeska svetlost. Nebeska svetlost. I onda Bog, i kaže ovdje, i bi svetlost, prvi dan. Drugoga dana, Bog je stvorio vazduh. A trećega dana, koliko vodu? Ne vodu. Znate kako izgledala planeta Zemlja u početku? Samo voda. Samo voda. Ništa drugo nije bilo. Cijela planeta je bila voda. I trećega dana, dakle, Bog odvaja vodu od vode, to je bio drugi dan stvarajući svod. Trećega dana imamo zemlju, morima postavlja međe. Onda gledajte kako Bog je zemlju prekrio prelepim zelenim tepihom, ukrasio prelepim cvećem. A onda Bog stvara petog dana, četvrti dan je stvorio sunce i mjesec, petoga dana Bog stvara u vodi ribe i životi, taj biljni svijet u vodi, ali onda želeo da ukrasi i nebo sa pticama. To je bilo petoga dana. Šestoga dana Bog stvara životinjski svijet. On kaže, neka zemlja pusti sebe duše žive. Bog je izgovorio i vi samo gledate kako jedanput iz zemlje izlaze sve životinje. On reče i postade. Njegova reč je stvaralačka. To je Bog. A onda tog istog šestoga dana Bog odlučuje da stvara krunu savršenstva. On ne izgovara, nego se saginje. I on svojom rukom oblikuje od praha zemaljskog čovjeka. I Biblija kaže ovako, u prvoj knjizi Mojsijevoj, u prvoj glavi 26. i 27. stih. Potom reče Bog, da načinimo čovjeka po svojem obličju. Zašto Bog govori u množini? Da načinimo. Jedan je Bog, a govori u množini. Zato što postoje tri lica. Bog Otac, Bog Sin, Bog Sveti Duh. Ali su jedan. Jedan je Bog. I oni zajedno stvaraju. Da načinimo čovjeka po obličju svojemu, kao što smo mi. I stvori Bog čovjeka po obličju svojemu, po obličju Božjem stvori ga. Muško i žensko. Kako nas je Bog stvorio? Po svojem obličju. To je prednost, to je čast koju imamo. Da mi smo stvoreni po njegovom obličju. On je odahnuo dah života i čovjek je postao duša živa. Najljepše što je Bog stvorio do tada je upravo čovjek. Adam i Eva. Kruna savršenstva Božje. I Bog je bio ponosan na djelo stvaranja. Bog je bio zadovoljan s onim što je stvorio. I kada gledamo sada izvještaj, odmah u drugom poglavlju prve knjige Mojsijeve kaže ovako u prvom stihu. Tako se dovrši nebo i zemlja i sva vojska njihova. I sljedeći stih kaže, i svrši Bog do sedmoga dana dela svoja koja učini. I počinu u sedmi dan od svih dela svoje koja učini. Dakle, Bog je za 6 dana završio stvaranje, a sedmog dana je on sam počinio. Jer se on umorio? No nije. Ali želeo da nam ostavi primjer. I kaže zato sljedeći stih, treći sljedeći. I blagoslovi Bog sedmi dan. I posveti ga. Jer u taj dan počinu od svih dela svoje koje učini. Bog je sedmi dan. Zapazite šta je uradio. Posvetio ga. On je počinio. On ga je blagoslovio. Hajde da to pogledamo sada još jedan put. Dakle, kad je u pitanju sedmi dan, šta je Bog uradio? On je taj dan blagoslovio, taj dan je posvetio i on je u njemu počinio. Svejedno koji dan se svetkuje, pa važno je jedan odvojiti. Zamislite jednog mladića koji poznaje 7 sestara. I on se zaljubi u jednu od tih 7. I on želi s njom da se oženi. I došlo vreme za svadbu i on čeka mlado, dođe druga. On kaže, ma nema veze, važno je jedno od 7. Hoće on tako razmišljati? Ma ne, on je izabrao jedno. On se za nju odlučio. To je njegova. Bog je izabrao jedan dan. On ga je blagoslovio, posvetio i on je počinio njemu. Prema tome nije svejedno koja će biti od 7. Kada mladica oženi sa devojkom, on se njoj posveti. Ona je sada
njegova i on je njen. Zašto je važno da poštujemo baš taj dan kojeg je Bog posvetio? Pre nego pročitamo ovaj tekst, ja moram da vam ispričam sada nešto što me uvek asocira na ovaj tekst. Bio je to moment kada sam ja bio učenik srednje škole. Moj otac je radio kao željezničar i ja sam naravno imao besplatno putovanje željezničar. U školu sam išao u Kulu, to je 30 km od mesta gde sam ja živeo, Kljajićevo, i ja sam naravno putovao vozom i vraćao sam se vozom. Kada bi imao praksu, onda bi ja otišao ujutru rano i vraćao se jako kasno. Toga dana kada sam krenuo, bila je subota, ja tada još uvijek nisam znao ništa o religiji. Ja sam krenuo u subotu ujutru, u stvari, da bi stigao i sve obavio, ja sam morao da ustanem u 4:30. I tamo negdje od prilike oko 5:30-40 dolazio bi šinobus i ja bi onda otišao za Kulu. Ceo dan ili pre podne imao bi nastavu, popodne bi ostao na praksu i vraćali se najveće negdje od prilike oko 10 sati. I toga jutra ja sam otišao u školu, posle toga sam bio na nastavi, praktičnoj, i onda sam se vraćao kući. A taj dan je bio jako hladan. Bio je to prvi dan kad je pao sneg. Smrzao sam se, bio sam nešto gladan, nisam stigao ništa nešto posebno da kupim, da pojedem. I onda sam jedva čekao da dođem u čekaonicu, tu je bila vatra i ja sam seo pokraj peći i zaspao. A onda je naišao šinobus. I kada su putnici ustali, ja sam ustao s njima i ja sam jedva čekao da uđem u šinobus da što pre zaspem. I tako je bilo. Čim je on stao, ja sam ušao unutra i odmah sam zaspao. A kada putujete jednu relaciju stalno, onda vi imate već tako izoštren mehanizam da možete da zaspete i budite se kad stižete. I tako sam ja znao često da prespavam ceo deo puta. Ove večeri probudim se, prva stanica Crvenka, i ja pomislim imam još vremena, Sivac kod te Kljajićevo. I ja opet zaspem. I kad sam ja čuo da šinobus staje, nešto mi je bilo neobično. Nije nešto mi čudno bilo. I ja pogledam, rekao, ovo sad Sivac. Da nije možda već i moje mesto, da sam tako zaspao čvrsto. Ja pogledam, on staje. Meni stanica nepoznata. Ja trljam oči, gledam, piše Krušić. Pitam ja ovog čoveka sedi preko puta mene, gde smo mi, koja je ovo stanica? Pa kaže, ti ne znaš da čitaš. Pa ja kažem, znam da čitam, ali ovde piše Krušić, treba da bude Sivac. Ne znaš šta se događa ovo? Kažem, kakav Sivac? Ne postoji Sivac na ovom putu. Kako ne postoji, ja sad ne mogu da dođem k sebi od šoka, ne znam šta je. I ja onako zbunjen, i onda se ja okrenem napred. Jao. I onda mi sve bilo jasno. Ja sam ušao u 3. vagon. A prva 2 idu za Sombor, a 3. i 4. idu za Odžake. I ja tako umjesto kući, ja odem za Odžake. Na drugu stranu. I dođem u Odžake, pitam ja otpravnika kad ima za Sombor. Kaže, ima 12 sati noći. Uđem u čekaonici, a tamo nema vatre. Zima, hladno, napolju vetar duva. Ma užasno je bilo. Ja imam neku jaknicu, baš nisam bio nešto ni spreman za tu zimu. Bukvalno sam te noći drhtao od zime. A onda u ponoć odem do Sombora. I znate kad sam imao sledeći voz, šinobus, do moje kuće? Onaj jutarnji koji sam dan prije otišao. I tako sam ja stigao kući negdje oko 6 sati ujutru. Ne da me tog dana bilo hladno, da sam se smrzao. Bio sam strašno gladan, mlad čovjek, a ništa skoro nisam jeo tog dana. Ali znate što me najviše mučilo te noći? Šta mi je bilo najteže? O čemu sam razmišljao? Nisam imao mobilni, tad nije bilo mobilni. Moji roditelji su mene čekali, a mene nema. Te noći moja majka je plakala, cijele noći. Ona je samo očekivala kako će neko doći i javiti da sam ja nastradao. I ona je plakala. Cijelu noć nije spavala i plakala. Ne znam šta je sa mnom. I ja sam znao da su moji roditelji sada u velikoj brizi. I kada sam ja ujutru pokucao na prozor, moja mama je odmah skočila i pita ko je? Onako kroz suze. Ja kažem, ja sam mama.
I ona je istrčala napolje da vidi jesam li ja čitav. Šta se dogodilo? I ona me gleda i pita, sine, šta je bilo? Šta je bilo? Ja ispričam šta je bilo. A ona je bila uznemirena. Evo tekst. Priče 14.12. Neki se put čovjeku čini pravi, a kraj puta je smrt. Mi imamo neku svoju putanju kojom idemo i mislimo sve u redu. Kao što sam ja znao moj put jako dobro. Ali dovoljno je nekada i da se opustimo i taj put može da bude jako opasan kojim idemo. A Otac Nebeski nas čeka dok mi lutamo stazama ovoga sveta. On nas čeka. Možda put kojim danas idemo, sigurni smo da je dobar. Ali put može biti taj koji će nas odvesti u večnu smrt. Zato jedino mesto koje može da nam da utjehu je Božja reč i sam Bog. Profesor Tomas jednom rekao jednu rečenicu koja se meni svidjela. On kaže, čovjek ne može da svetkuje subotu i da zaboravi Boga. Zato što nas ona podsjeća na njega kao na stvoritelja. Svakog 7. dana ja imam sastanak sa njim. U toku cijeloga Staroga Zaveta subota je bila znak između Boga i njegovog naroda. I hajde da pogledamo. Avar je svetkovao subotu. Zatim, Božji narod u toku svih vekova je svetkovao subotu. I onda da vam ispričam nešto vezano za izraelski narod koji je putovao iz ropstva. Taj narod je vekovima proveo u Misiru. On je izgubio onaj pojam svetosti Boga i Božjih zapovesti. I onda je Bog želeo da ih pouči. Bog kada ih izveo iz zemlje Misirske, on se brinuo njima potpuno. On je bio njima kroz pustinju stavio oblak svoje prisutnosti da ih sunce ne prži. A svakoga jutra Bog im je davao nebeski hleb, manu. Tražio ujutru rano da ustanu, pre nego što sunce ogrije, jer Bog je želeo da njegov narod bude vredan. I onda im je rekao svako da uzme po jednu gomoru, to je prilike reći 4 litre. I to će biti dovoljno za jedan dan. Ali ne strogo zabranio da ne uzimaju više. Ako uzmu više, to se uzmrdi i pokvari. Niste to mogli ostaviti za sutradan. I onda, hajde da sada gledamo. Dakle, petak kada bi došao, Bog je rekao, sada uzmite duplo. Sutra je subota i neće biti mane. To nije bila jedna sedmica, 2 sedmice, nego 40 godina. 40 godina je Bog njih hranio manom. A ta mana je bila dovoljna da zadovolji sve njihove dnevne potrebe. To je bio nebeski hleb. Međutim, šta se sve događalo? Evo, u 2. Mojsiju 16:26 kaže ovako Bog. 6 dana ćete kupiti, a 7. dan je subota, tada ga neće biti. Dakle, 6 dana kupite. Petkom skupi duplo da imaš za sutradan, jer sutra nema. Ali, šta se događalo? Gospod reče Mojsiju, dokle ćete se protiviti zapovestima mojim i zakonima mojim. Zašto? Zato što su neki izašli u subotu da traže. Nisu verovali ono što je Bog rekao. A subotom nije bilo. I Bog je bio ljud zbog toga. Zašto mi ne verujete? Zašto kršite moje zapovesti? Dakle, te zapovesti Bog je dao Mojsiju na 2 kamene ploče. Bog ih je upisao svojim prstom. Bog je još jedan upisao prstom. U Novom Zavetu. U Evanđelju po Jovanu. U 8. poglavlju. Doveli su jednu ženu koju su osudili kao preljubočinicu. A nije bi onoga koji činio preljubu s njom. A nije mogla biti sama. Tako. I pitali su šta da rade s njom. Da je kamenuju. A Isus se sagnuo na prašinu, po prašini pisao. Pisao je grehe svih njih, počevši od onog prvog koji je osuđivao. A on kad bi video da Bog poznaje njegove grehe, on je pobjegao. A onda bi dunuo vetar i obrisao. Onda je pisao sljedeći. I tako su se svi razbežali. I na kraju on ustaje i kaže, žena, gdje su oni što te osudiš? A ona kaže, nema ni jednog. A Isus je kaže, ni ja te ne osuđujem, idi i više ne grešiš. Bog grehe naše piše po prašini
i želi da ih obriše. Ali 10 zapovesti je napisao na kamene ploče da ih niko ne može obrisati. Da ni zub vremena ne može da ih promeni. Niko i ništa ne može, jer je Bog večan i zapovesti su večne. I u toj zapovesti, dakle, Bog je rekao, 7. dan je odmor Gospodu Bogu tvojemu. Tada nemoj raditi ni jednoga posla. To je zapovest. A znate kako mi imamo danas? Nema raditi kad je ovaj svetac, nema raditi kad je ovo, ne valja ovako, ne valja onako. Ko je rekao da ne valja? Zbog čega ne valja? Gdje piše da ne valja? Istina je samo ono što se nalazi ovdje. To je istina. A nemojte zaboraviti da đavo i Sotona želi da nam podmetne mnoge laže. Ja ću sutra govoriti o najvećoj prevari u hrišćanstvu. Nemojte izgubiti tu temu sutra. Biblija nam jasno govori šta je istina. I hajde sada da pogledamo još nekoliko tekstova. Jezekilja, 20. glava, čitamo 12. stih. A on kaže: i subote svoje dadoh im, da su znak između mene i njih, da bi znali da sam ja Gospod koji ih posvećujem. Znak između Boga i njegovog naroda je uvek bio znak u vremenu. Da ga niko ne može promijeniti. Da ga niko ne može uništiti. Da niko ne može da ga izbriše. To je znak između Boga i njegovog naroda. Ali postoji znak između Sotona i njegovog naroda. To mislim drugi. Neću to mi sada. Ajde da mi ispričam. Došao moj brat kod mene od tetke. Između mene i njega je bilo 2 mjeseca razlike. Ja sam jednom prilikom bio kod njega, ja sam govorio mu o evanđelju, o toj radosnoj vesti, ali jednostavno njegovo uho ništa nije registrovalo. Apsolutno ništa. On se čak nije sjećao da sam bio kod njega. Jer kad je on došao da me posjeti, bilo je to u Šidu dok sam ja radio kao mladi propovednik, i toga dana nešto smo imali neke poslove u crkvi, i u jednom momentu kad smo mi najveće seli, on mi kaže ovako: sviđa mi se sve, ali ja ne razumem zašto vi subotom imate bogosluženje na nedelju. I ja kažem: dobro, daću ti odgovor. Da li veruješ da je Biblija Božja knjiga i da Bog govori kroz nju? On kaže da. I ja sam dobio od nekoga mađarsku Bibliju, a on je jako dobro znao mađarski, bolje nego srpski znao odlično. I ja donesem mađarsku Bibliju, tamo jasno kaže, kao u prevodu stvarnosti, 6 dana radi, 7. dan subota. I rekao, čitaj zapovest. I kad je on pročitao, kaže, ja sam zbunjen. I onda je postavio 1000 pitanja. Mi smo ostali celu noć da razgovaramo. I onda sam dao Bibliju i on me zove posle 2 nedelje. I ja sam došao i onda smo ostali još 1 dan u razgovoru. I on je posle svega ovoga prihvatio biblijski dan od odmora, što mi je bilo jako drago sa cijelom porodicom. Dakle, subota je znak između Boga i njegovog naroda. A evo teksta koga smo jučer čitali, Isus kaže u Mateju 5:17. Ne mislite da sam ja došao da pokvarim zakon ili proroke. Nisam došao da pokvarim, nego da ispunim. On sam kaže da nije došao bilo šta da menja. Jer to ne može menjati, to je deo njega, deo njegovog karaktera. A Bog je večan, on se ne menja. I on nam je najbolje svojim primjerom to pokazao. U Luki, u 4. glavi 16. stihu čitamo. I dođe u Nazaret gdje beše odrastao i uđe po običaju svom. Ne po jevrejskom običaju, nego po njegovom običaju. U dan subotni u zbornicu i ustade da čita. Evanđelje po Jovanu 14:15 kaže nam ovako. Ako imate ljubav k meni, kaže Bog, Isus, zapovesti moje držite. Ako imate ljubav prema meni, onda držite moje zapovesti. Na takav način vi pokazujete da me poštujete. Imao sam jednu seriju ovako predavanja u Kolešinom. Ja sam spomenuo jednu večer. I tu je bio prisutan i propovednik iz metodističke crkve i kada se bogosluženje završilo, a bio je prisutan na ono što smo imali juče. I taj je bio iznenađen i rekao mi je, ja sam mislio da ste vi adventisti teški legalisti. Ali iznenađen kada sam čuo predavanje i ulogu vere o kojoj ste govorili o spasenju. Sve mi se sviđa, ali jednu stvar ne mogu da razumem. Kako je moguće da vi koji toliko čitate Bibliju svetujete jevrejsku subotu?
I ja sam onda pokušavao da mu kažem, 84 mjesta postoji u Novom Zavetu gdje se govori o danu odmora po subotu. On je meni rekao, daj mi samo jedan tekst koji jasno ukazuje da mi koji živimo u ovom vremenu treba da slavimo subotu i nema problema. Ja kažem, dobro, daći ti tekst. Samo jedan, neće ti da više. Pitao sam ga, da li ti veruješ da mi živimo u posljednje vreme, pred drugi Hristov dolazak? Kaže, nema nikakvih dilema. U to sam siguran. Da li smatraš da Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, upravo poglavlje koje govori o značima koji ukazuju na njegov skori dolazak? Kaže, da, apsolutno. Rekao, dobro. Dakle, kada Isus bio na gori, onda su ga njegovi učenici pitali, kaži nam kakav je znak svoga dolaska i poslatka sveta. I onda im on počinje da priča o znakovima koji ukazuju da će on doći ponovo i da će to biti kraj sveta. I onda on im kaže, između ostalog, tekst koji se odnosi na sami kraj. Bukvalno kraj pred njegov dolazak. I to je moment koji opisuje 7 posljednjih zava, najteže vreme koje će biti. Dakle, bukvalno sami kraj. I onda im kaže ovako, evo čitam, Matej 24:20. Nego se molite Bogu da bežanj vaša ne bude u zimu ni u subotu. Zimi, jasno zašto? A ja ga pitam, zašto ne u subotu? I on je stao i bio iskren i pošten i rekao, nikad ovaj tekst nisam ovako gledao. Daj mi malo vremena da razmislim, da ću ti dati odgovor. Nema problema. Ali nažalost to nije došlo, ne znam zašto. Ne postoji nikakve dileme kad je Biblija u pitanju i božanski dan od odmora koji je. To je blagoslov koji nam Bog želi dati. To je znak zajednice između njega i nas. To je znak, to je vreme kada mi stanemo. Ne samo fizički da se odmorimo, nego je nama potrebno nešto mnogo više. Čovjek se ne sastoji samo od materijalnog dela. Apostol Pavle kada govori o čovjeku, on kaže da se cijeli vaš duh, duša i telo sačuva bez krivice za dolazak Isusa Hrista. 1/3 mog bića je materijalna, 1/3 je duhovna i 1/3 psihička. A meni je potrebno sve, meni je potreban taj i duhovni odmor. I to je ono što dobijam u dan subotni. To je ono što daje mir moje duši i sigurnost, blagoslov Božji. Ako ne vjerujete, isprobajte. To Božja riječ kaže. U Novom Zavetu, evo, spominjem ovdje još jedanput, 84 puta se spominje da su učenici svetkovali subotu. Ja ću samo nekoliko tekstova spomenuti. U Delima 13. poglavlje, apostol Pavle je išao na svoje prvo misionarsko putovanje i onda dolazi tamo do gradova Perge, Pafilijske i ostalih gradova. I kada je stigao u Pergu, kaže ovdje 14. stih. I oni došavši u Pergu, iz Perge uđeše u Antiohiju Pisidijsku i ušavši u zbornicu dan subotni sedeše. Dakle, subota je bila kada su ušli u zbornicu. I onda čitamo dalje. Pavle je propovedao u subotu i Dela 13. glava 42. i 43. stih najprije čitam, gdje kaže: a kad izlažaku iz zbornice jevrejske, dakle jevrejska zbornica, on je bio Jevrej. Ali pogledajte dalje, moljaku ga ko? Neznabošci, ne Jevreji. Moljaku ga neznabošci da im se ove riječi u drugu subotu govore. A kad se sabor raziđe, pođeše za Pavlom i za Varnabom mnogi od Jevreja i pobožnih došljaka, a oni govoreći im savjetovaku da ostanu u blagodati Božjoj. I sada čitam 44. stih koji kaže: a u drugu subotu sabra se gotovo sav grad da čuje riječi Božje. Nema dileme kada su apostoli se okupljali, kada su propovedali i tako dalje. Evo da odemo malo na taj lokalitet do Antiohije i onda ćemo vidjeti ovdje, dakle, ostatke, arheološke ostatke, gdje je nekada narod se skupljao i slavio je subotu. Evo možemo da vidimo iz druge perspektive i tu je bio upravo ovaj tekst što smo sada čitali, a u drugu subotu sabra se gotovo sam grad da čuje reč Božju. Ako odete na drugi kraj Antiohije, onda ćete naći također ostatke posvećeni hramu Boga Sunca, gdje su neznabožački paganski narodi slavili sunce kao svoje božanstvo prvoga dana u nedjelju. I
I to vam je bila jasna podela na samom početku hrišćanstva. Delo 16.13 kaže ovako. Sutra ćemo dati odgovor na ono što vas Golica sada pretpostavlja. A u dan subotni iziđoše iz grada k vodi, gde beše bogomolja. I sedavši govora smo ženama koje se bijahu sabrale. Dakle, ponovo Pavle naglašava u dan subotni to smo radili. Delo 18.4. I prepiraše se. Kad ovaj izraz prepiraše, ne u smislu svađanja, nego one teološke debate. Prepirako se u zbornicama svake subote i nagovaraše Jevreje i Grke. Dakle, tekstova imate na izobilju, a ja bih želeo sada ovaj tekst da naglasim Jakov 2.10, koji kaže: jer koji sav zakon održi, a sagreši u jednome, kriv je za sve. Ja sam spomenuo recimo saobraćaj. Ja mogu kazati poštujem sve, ali neću da poštujem semafor. Šta da meni svetlo govori kada ja idem? A sve drugo poštujem. Ali se može dogoditi, znate šta? Dakle, ako ne poštujem jedno od pravila, kriv sam za sve. Nikome neću suditi za ono što sam poštovao, nego za ono što nisam. Otkrivenje 14.12 kaže narodu koji živi na kraju: ovdje je trpljenje svetih trpljenje, koji drže zapovesti Božje, svih 10, i imaju veru Isusa Hrista. A Isaija u 66. poglavlju 22. stihu kaže ovako: jer kao što će nova nebesa i nova zemlja što ću ja načiniti stajati predavnom, veli Gospod, tako će stajati i seme vaše, ime vaše. Sad Isaija govori o novoj zemlji i kaže dalje: i od subote do subote dolazi će svako telo da se pokloni predavnom, veli Gospod. Na nebu nema promjene. Bog je večan. I subote će se slaviti na novoj zemlji. Možemo li biti sigurni da je zaista subota 7. dan? Dakle, hajde da odemo do Golgote. Ja mislim da Golgota najljepše to sve opisuje. I kada pogledamo ono što se dogodilo na Golgoti, Luka 23.54 piše: a dan beše petak i subota osvitaše. Isus je umro u petak, tako? U petak je bio razvod. Zašto danas postoji u narodu onaj crni petak? Znate zbog čega? 13. Kada je 13. pa još petak. Isus je umro 13. prvog jevrejskog mjeseca Nisana. On je tada razapet. Bio je petak. Kada ovdje kaže subota osvitaše, želim i to da kažem da biblijsko mjerenje vremena nije isto kao što je pagansko ili današnje vreme. Dakle, mi merimo vreme od ponoći do ponoći. Ali biblijsko mjerenje vremena je od zalaska sunca do zalaska. I bi večer, i bi jutro. I bi večer, i bi jutro, kad čitate. Znači, večer, jutro. Dan počinje od zalaska sunca. Petak, sunce zalazaše i počinje subota. Dakle, to ovaj tekst isto ne potvrđuje. I onda čitamo dalje tekst koji kaže 55. i 56. stih. A žene koje bijahu došle sa Isusom iz Galileje, idoše za Josipom i videše grob i kako se telo mezi. I vrativši se pak pripraviše mirice i miro i u subotu dakle ostaše na miru po zakonu. One su donijele one mirice da pomažu njegovo telo, da ga pripreme, ali pošto je bio dan već pri kraju, kaže sve su to ostavili i Isus je ostavljen na miru u subotu po zakonu. A onda čitamo dalje, 24. poglavlje, 1. i 2. stih. A u prvi dan nedeljni dođeše vrlo rano na grob i donesaše mirice što pripraviše i neke druge žene s njima. I nađoše kamen odvaljen od groba. Nedelja, Isus je već ustao iz groba. Petak je umro, u subotu je bio na miru po zakonu, a u nedelju vratio. Hajde da pogledamo još jedan put. Šta se dogodilo? Petak je bio dan pripreme. Subota je bila dan odmora, a nedelja je prvi dan sedmice. Hajde da se vratimo na stvaranje. 6 dana je Isus stvarao. U petak je završio delo stvaranja, stvoreći krunu savršenstva čoveka, a sljedeći dan je bila subota i on je odmarao zajedno s njima. A nedelja je prvi radni dan, prvi sedmični dan od sedmice, od ciklusa. I kada otvorite kalendar, isto ćete vidjeti, 7. dan je subota. Bez obzira što će možda biti prvo slovo crveno.
u nedelju. Rečnik će vam kazati na nekih 105 jezika, vi ćete vidjeti, astronomi će reći da je subota 7. dan. Sedmični dan se nikada nije promenio. I Isus će vam reći, svetkujte subotu. Danilo je nagovestio, ja ću jednom drugom priliku malo više govoriti o tom proročanstvu, on je kazao pre 600 godina nego što je Isus došao, da će se pojaviti sila koja će pomišljati da promeni vremena i zakone i daće mu se ruke za vremena i povremena. On je već nagoveštavao jednu silu koja će pokušati da promeni vremena i zakone. I kaže daće mu se, ali drugi put o tome. Dakle, 105 jezika govori da je subota 7. dan. Šabat. I na mnogim jezicima, pa i na našem jeziku je ostala reč subota, koja ukazuje upravo na sedmični dan. Ostaje jedno veliko pitanje i dilema. Tradicija ili Biblija? Tradicija ili Biblija? Na jednom predavanju koje je bilo, gdje je jedan pravoslavni sveštenik imao, nekomu je postavio pitanje: koji je 7. dan? Znači što je odgovorio? Vi možete čitati Bibliju od prve do zadnje stranice i naćete da je 7. dan jedino subota. Vrlo pošteno. A onda je ustao jedan drugi sveštenik i rekao: ali kolega, tako i tako. On kaže: da, to je tradicija. I mi možemo da biramo između tradicije i Biblije. Ja ću sutra spomenuti neke detalje malo više. Dakle, Biblija je ta koja nam svojom svetlošću govori šta je istina. To je istina, to je put. Idite njim. I onda nećete pogrešiti to ono što nam Božja riječ kaže. Ajde još par tekstova. Otkrivenje 1.10. Bija u duhu dan Gospodnji. Ovdje ću zastati kod ovog teksta. Kod nas u našem prevodu kaže: bija u duhu dan nedeljni. Prevod Vuka Karadžića. Original grčki kaže Kirakos Hemera. Kirakos je Gospod, Hemera je dan. Dan Gospodnji. To je bila subota. Kirakos Hemera. Matej, jer je gospodar od subote sin čoveči. Marko, dakle je gospodar sin čoveči od subote. On je gospodar, to je njegovo. I mogao bi još mnogo tekstova. Jedino što možemo kazati na kraju, ako bi pitali Isusa, definitivno on bi rekao: sledi me. I moj savjet je: sledi Hrista. Nećeš pogrešiti. Ne mene, ne ovoga ili onoga. Sledi Hrista. To je jedini put. I definitivno, ako je tvoje uho otvoreno, on kuca i večeras na tvoje srce. On kuca. I dozvolite za kraj. Juče sam vam pričao nešto što sam čuo 83. godine u Friedenstau. Jedno iskustvo, pričao sam juče od Ostervalda, a večeras želim da ispričam jedno drugo iskustvo koje sam čuo te večeri. Bio je to jedan propovednik koji je došao iz Rusije. Naime, prvi put na jednom sastanku ovakvom došao je neko iz tih zemalja. Sjećam se dobro, bio iz Bugarske jedan i iz Rusije. I kada je on te večeri pričao jedno iskustvo, ja sam bio zaista dirnut. I to ne mogu zaboraviti, uvijek mi je ostalo to duboko urezano. On je pričao šta se dogodilo, dakle, nakon rata ili za vreme rata, bolje rečeno. U Sibiru je postojala jedna crkva koja je slavila subotu. I subotni dan, za vreme bogosluženja, došla je vojska. I onda ih je isterala iz crkve, izvela izvan grada. I onda im je rečeno: možete odreknuti te vere ili ćete biti osuđeni na smrt, i to smrzavanjem. I onda su bili naterani da se skinu goli i bosi, zajedno sa decom svojom. Napolju bilo jako hladno, vetar je duvao i oni su goli i bosi bili na ledu. Jedan od vojnika koji je bio tu, bio je iznenađen, bio je šokiran. Pitao se: kakva je to vera? Kako je to poverenje u Boga da su spremni da umru u takvom smrću, a da se ne odreknu Boga? On je bio iznenađen. I kaže, u tom momentu Bog mu je otvorio oči. On je vidio zlatne krune iznad glave svakog od njih koji je stojao. Njima je bilo rečeno, ako se žele odreći vere, ne mora reći ni jednu reč.
dovoljno da odu do šatora gdje je bila vatra, čaj, da uzmu odeću, da se obuku i da idu kući. I ovaj vojnik sada priča vojniku do njega, tako je to došlo i dalje. Vidiš li ti ono što ja vidim? A ovaj ga pita, šta ti to vidiš? On kaže, vidim zlatne krune iznad njihovih glava. Kaže, ja ne vidim ništa. On kaže, ja vidim zlatne krune. I on je onako zadivljeno posmatrao i čudio se šta je to. I onda je primetio kako je jedan čovjek izašao i otišao u šator. Pogledao je mjesto gdje je on stajao, kruna je lepila. Ispod nje nije bilo nikoga. I ovaj vojnik kaže svom prijatelju, vidiš li mjesto gdje je taj čovjek stajao, kruna i dalje stoji. Ovaj kaže, ma kako kruna, o čemu pričaš? I u tom momentu ovaj vojnik skinuo je košulju, uniformu, skinuo je cipele, čizme i otišao je, stao je ispod te krune. On ništa nije znao o Isusu Hristu. On nikada, dragi moji, nije otvorio Bibliju. Nikada. Ali on je video da Bog onima koji mu služe i koji su mu verni pripremio zlatnu krunu. Grčka reč Stefanos označava krunu života. Apostol Pavle, kada je pisao svoju posljednju poslanicu, piše u rimskom zatvoru i čeka dželata, zna da će umreti. Ali on se ne boji. On kaže, ja znam kome verovati. I piše svoju posljednju poslanicu. Posljednje njegove reči koje je napisao, on kaže ovako. Dobar rat ratovan, trku svrših, veru održav. Dalje, dakle, meni je pripravljen venac, Stefanos, kruna života. Ali ne samo meni, nego svima koji se raduju Hristovom drugom dolasku. On zna da će umreti, ali kaže, meni je pripravljen Stefanos, kruna, zlatna kruna. Ovaj vojnik, on ništa od toga nije znao. On nikada se nije upoznao sa Isusom Hristom. On nikada nije do tada imao ni priliku da otvori Bibliju, ništa nije znao. Ali je video Stefanos, video je krunu, video je nagradu. I on je znao da taj Bog koji je obećao ne laže. I on je stao na tom mjestu. Ja želim da vam kažem, dragi moji prijatelji, Stefanos, kruna života, pripremljena je svakome od vas. Bog želi da vam da krunu života. Ti možeš se držati, ali možeš otići u šator. Od tebe zavisi. Od tvoje odluke, od tvog stava zavisi tvoja večnost. Ne od Boga. Bog je uradio sve sa svoje strane. On kaže, evo ja ti dajem ti život, dajem ti krunu života. Hoćeš li je uzeti? Hoćeš li je zadržati? Ili ćeš krenuti svojim putem. Taj put možda ti se čini pravi. A Solomon kaže, kraj toga puta može biti smrt. Sve u tvojoj ruci. Ti odlučuješ. Kruna? Ili grob? Kruna. Ja želim samo reći amin na ovo što je rekao. I ja želim krunu. Ja želim. Ja istinski želim. Ja ovo ne propovedam sada zato što ja imam neku korist. Nikako nemam. Bukvalno nikako. Ali želim ovo da podelim sa vama. Ja sam srećan zato što sam je ja dobio. I ja je ne želim ispustiti. Ma nema te cene. Nema tog izazova. Nema tog iskušenja koje bi mene odvojilo od ove krune. Ćemo je zadržati? Hajde se molimo Bogu da se zahvalimo za krunu života.